Imamo odlične vesti za vas. Znate, kad smo prošle nedelje pričali o tome da će do kraja jula biti velika letnja rasprodaja u Home Plusu, to je bivši Eurosalon, e bit će do polovine augusta. Odlično ide i divni, dobri ljudi iz Home Plusa su odlučili da produže. I dok se sve ne rasproda, sve vam je na raspolaganju po super cenama. A šta konkretno? Pričamo ovog jutra s Emilijom Stojaković. Ne samo da je kao mlada poslovna žena uspela da rano ustane i da nam napuni kuću, na čemu ti posebno hvala, nego će malo da nas seli na neka južna mora. Dobrodošla. Hvala, Tanja. Ajde da krenimo možda od posuđa. Kao sad ćemo da pijemo kafu, da pravimo doručak. Šta se dešava sa posuđima u Eurosalonu? Kakva je, vidiš, meni je ostao Eurosalon i dalje. Jeste, imamo tu tradiciju, da, znači pa Home Center, pa Home Plus. Mi smo na sajmu, nalazimo se u tržnom centru Ušće, na trećem spratu, ima nas po celoj Srbiji zapravo, na našem sajtu Home Plus, da se možete nas još pronaći. Imamo neku lepu kolekciju šolja za kafu, za čaj i uvijek pratimo ove trendove. Ovo je onako u duhu prolećno-letnje sezone. Divne su za dobro jutro. Imamo još kolekcije, sam samo jednu odabrala da vam pokažem. Takođe, u toku je naša velika letnja rasprodaja. Zbog velike potražnje produžit ćemo do polovine avgusta. To je dobro. To je dobro, da. Što je bilo letovanja? Ti si nam ovde donala, na primjer, mogu da pokažem, Emilija je insistirala da pokažem kako izgleda kad kofer može da se podigne jednim prstom. To je... Ko ide na put? Toliko dobar kofer. Ja sam toliko oduševljena. Možete ga toliko lako manevrisati i vući. On ima 4 točka i tako se lako pokreće. Ja sam ove stvari donela u njemu i nisam osetila njihovu težinu. Oduševljena sam. Njegova cena je inače 6200 dinara, što smatramo zaista jako dobrom cenom. To je najbolje na tržištu, da. Ali stvar u kvalitetu, to je meki kofer koji je blago vodonepropustan, ali je toliko lagan i toliko se lako koristi. Mislim da će svaka dama bez problema moći, mada uvek treba da ima pomoć, naravno, kavaljera. Vreme je za odmor, imamo kolekcije za leto, za sve one koji putuju i one koji ostaju u Beogradu, peškire, torbe za plažu, baš smo ponosni na kolekciju. E, peškiri su divni, da i ovi frotiri, prekrivači. Da, ovo su pamučni frotiri za krevet i tokom naše velike rasprodaje možete kupiti po ceni od 2500 dinara, 200x200 dimenzije. To je ono najveći. To je ono najveći, jeste. Jako su prijatni, podsjećaju malo i na detinjstvo, tako. Pravi, pamučni. Imamo do 70% popusta na preko 3000 artikala na letnju rasprodaju u Home Plusu i imamo jako dobre popuste na eksponate tehnike. Znači, do 50% su sniženi televizori, do 60% mali kućni aparati, do 30% bela tehnika čak. Baštanski nameštaj i nameštaj za vaš dom, do 60% popusta sniženi. Pričam o eksponatima i poslednjim komadima tokom rasprode. Sve ono što je u salonu. Da, da, da. E, sad nešto neobično, što se baš ne vidio često na ovim prostorima. Ovo je lazy bag sofa. Sad ćete vidjeti kako izgleda kad se ona napuni vazduhom, a puni se samo ovako. I dugo su ljudi pokušavali preko interneta da je naruče i da je nabave. U Home Plusu postoji ova lazy bag sofa da uživate na vodi, na travi, gde god vi hoćete. Evo je kod nas u studiju, nismo još napunili, ali ti si nam spremila i onu otvorenu i zatvorenu varijantu. Ja je sada držim u rukama, ona je tako mala i kompaktna, samo je okačite na rame i možete da legnete, sednete i sunčete sa apsolutno bilo gde, na plaži, ona takođe pluta na vodi. Tako se lako nosi i tako se lako zapravo naduva, potrebno da se malo zatrčite, znači između 5 i 10 metara onako u trku da zamahnete i da je naduvate, ali to je potpuni, to je potpuni hit u sve. Eto, toliko smo sreći što imamo, ona je stigla kod nas. I za 1000 dinara, samo 1000 dinara, je možete kupiti. Ja pozivam da nas posetite i da probate, da legnete, da sednete i da isprobate. Potpuno smo oduševljeni i naravno za svaku domaćicu i svako ko voli da kuva. Tigan za 500 dinara, izgleda je iz Italije. Dakle, italijanska proizvodnja, to je jako važno, mi držimo do kvaliteta. Ovo je nelepljiva podloga koja je zdrava, nema nikakvih teških metala, dakle, ovo su sve novi materijali i
to je sve tokom naše velike letnje rasprode do polovine avgusta. Do polovine avgusta. Šta, hoćemo tiganj da poklonimo? Može. Za doručak nekome. Evo. Možda bude i oružje. Mada laganje. Ne bi bio nešto mnogo efikasno. Ali bi bilo dobre palačinke. Da. 3612111. Home Plus vam poklanja ovaj divni tiganj. A sve ovo ostalo je toliko pristupačno, ili da kažem jeftino, da skoro pa bude kao poklon. Idite do Sajma, idite do Ušća ili gde god u Srbiji Home Plus da postoji. Emilija Stojković bila sa nama. Mnogo ti hvala. Hvala sam. Tačno minut i 24 sekunde do najvažnijih vesti.